spielt das der administrative Trainer sein Auto zu den Test. Češka se zalaže za što skori prijem Srbije u Uniju, a nastavak dijaloga Prištine ključan je za eurointegracije. To je to učio dobro. I boj, i boj. Od formiranja nove vlade. Dobro. Svesni smo da je pitanje Kosova osjetljivo za Srbiju, ali je pitanje nastavka dijaloga da ugradi Prištine ključ. Želim da poslovni institucije postignu su poslednji meseci, a takođe i poslednji izveštaj Evropske komisije, koji je veoma pozitivan. Kamen poticanja za mnogi investitore jesu komplikovane procedure koje prate izdavanje građevinskih dozvola. Za dobijanje građevinske dozvole u Srbiji je potrebno